I numeru Buddies, a mi smo dočekali našeg prvog današnjeg gosta. Sa nama je Ivica Zdravković, trener Jiu-Jitsu kluba Požarevac. Ivice, zdravo. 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 Mi smo se dogovorili da budemo na ti, a ne na vi. Da, zato što se znamo iz nekih ranih dana, intervjua i tako dalje. A i tu smo približno istih godina. Od prije. Pa nisam, ja sam malo stari. Neka bude tako. Hvala na komplimentu. Evo ovako, Ivice, vi ste bili nedavno u Japanu. Razlog vaše posjete Japanu, šta se dešavalo tamo? Pa bilo nekoliko razloga. Neposredni razlog je učešće na svetskom prvenstvu u japanskom mačevanju u Yokohami, koje je održano od 7. do 9. novembra ove godine, a drugi neki razlozi su također bili u savršavanju borilačkim veštinama koje također vežbam i ja i ovi moji asistenti i prijatelji koji su išli sa mnom. Znači ne samo japansko mačevanje, nego i jiu-jitsu, a taj klub vodim u Požarevcu. Recite mi, šta je to jiu-jitsu? Najkraće, jiu-jitsu je japanska tradicionalna veština koja je u moderno vreme pretvorena i u sport, a ne samo u veštinu, i koju su vežbali samuraji, a danas je vežbaju i civili, kao što sam ja, i policajci, i stražari u zatvorima, i službe obezbeđenja. Znači jedna kompletna veština koja u sebi sadrži elemente iz judo, karate i aikidoa i praktično je jedan od najsavršenijih ili najpraktičnijih sistema za samoodbranu, ali istovremeno i jako lep sport. Vi ste dakle bili u Japanu. Prvo, kako ste se proveli u Japanu? Pa Japan je druga planeta. To je zemlja koja ne može se uporedi sa bilo čim što možete vidjeti u Evropi i Americi. Ja sam imao sreću da prođem malo i te druge geografske širine. U Japanu je mnogo toga drugačije, ali je jako lepo. Znači, mislim da se naši ljudi tamo mogu lepo da uklope. Nije to baš tako kao što neki stari stereotipi govore. Nisu baš tako strogi, nisu baš tako napadni. Postoje neka pravila koja su malo čudna. Morate da hodate, ne znam, po trotoaru samo levom stranom, ako idete desnom stranom, onda se opominju. Stvarno? Postoje neke stvari koje su nama neobične, ali su jako korisne, lepe, da se recimo u gradskom saobraćaju ne priča. Samo mi Srbi pričamo. Pa mi ne bismo izdržali tamo. Pa ne. Definitivno, da. Zatim, Japan je interesantno po tome što recimo ne vidite nigde grafite, ne vidite nigde natpise po gradskom saobraćaju, po kažem tim njihovim JR linijama i tako dalje. Interesantan je po tome što su svi Japanci stalno u nekoj žurbi, svi su muškarci u smokinzima, odnosno u sakojima, vrlo su oficijalni, strašno žele da liče na zapad. Retko ćete da primetite ženu da nosi tradicionalni japanski kimono. Gužve su neverovatne. U toj maloj zoni u kojoj smo mi bili, znači to je zona koja pokriva Tokio, metropolitan Tokio, Yokohama i Saitama, živi 33 miliona ljudi na 100 puta 100 kilometara. I sad u takvoj gužvi, znači vi imate, to je jedno udaljenost odavde do Beograda i odavde prema, ne znam, tamo do istočne granice Srbije i vi sad na toj jednoj teritoriji imate, koliko je to, ja ne znam, 4,5 puta više stanovnika nego što je u Srbiji. I u takvoj jednoj atmosferi, u takvoj jednoj gužvi treba biti jako strpljiv svuda, kao što su oni strpljivi zaista u svojim redovima, jako štedljiv u nekim stvarima kao što su prostor, energija i tako dalje. Zanimljivo da neke stvari imaju potpuno besplatno, a mi ih nemamo. Vi u Japanu svuda imate internet besplatan. Eto, to je lepa stvar. Svuda je, čak i dole u metrojima na 3-4 nivoa ispod zemlje. I šta da kažem, ja imam toliko stvari o kojima mogu da pričam. Meni je žao što nisam doneo video snimak, jer ja gde god idem za moju porodicu, prijatelje, rodbinu, što sve ostane, napravim nešto kao mali izveštaj od vaših dopisnika, da ja obično pričam dok snimam i to je interesantno tamo šta sve može se vidi. Skoro ove godine je bio u Jakutsku, u Sibiru, isto povodom borilačkih veština, ranije godine u nekim drugim, zemljama. Japan je ipak sam za sebe drugačiji. Ja sam i prošle godine bio u Japanu. Samo što sam prošle godine bio 4 dana, ove godine sam bio 10 dana, pa smo sad vidjeli sve ono što smo prošle godine propustili. Znači, jedna druga planeta, druga zemlja. Evo, ja ću samo jedan kuriozitet da kažem, a naši ljudi neka razmisle o tome. U Japanu nigde nemate kante za đubre. Znači, u Tokiju, u Yokohami, u Kyoto, bio sam i u Kyoto koja je na drugom kraju Japana, 500 km, nigde kante za đubre, odnosno imate, ali kao recimo odavde, pa negde na kraju grada sljedeće. Ali opet nigde nema đubreta, zato što Japanci fino svaku žvakicu, svaki papir stave sebi u džep ili u torbicu, pa nose kući i bace.
Tako da mislim, ako se neki put poželite, pa u ovom gradu nema kanti i zato ima đubreta. Mislim, eto, u Japanu isto nema kanti, ali nema đubreta. Dakle, trpite u džep. Da, ili u torbu. džepove. Da. Recite mi, da li ste probali suši? Pa ja sam ga probao još ranije u nekim drugim zemljama. U Americi sam jeo suši kad sam bio isto sad. Jer to je nekako pravilo da mi koji vežbamo te japanske borilačke veštine, nekako nas gde god odemo ugoštavaju tako što nas vode po kineskim restoranima, japanskim restoranima. Meni to baš nije jasno zašto je to tako. Kad nama dođe ovi naši prijatelji iz inostranstva, mi smo ovde u Požarevcu i u Srbiji generalno mnogo puta ugostili ljudi iz Nemačke, iz Engleske, iz Amerike i tako dalje. Mi njih vodimo na Karađorđevu šniclu. A mi kad odemo u Nemačku i Ameriku, oni nas vode na suši. Tako da sam ja probao suši, znači još u ranije vremena, a ovo što sam sad u Japanu sve probao za ovih 10 dana, pa to nije suši, to je, znači ako ste čuli za presnu ribu, suši je vrlo mala presne ribe rolovano u neki pirinač koji je obojen različitim bojama, zavisi šta dodati. Pa ima mnogo sušija. Suši nije jedan, sušija ima gomila. Na kraju krajeva i naše domaćice kad naprave, postoji sarmica od moje mame, sarmica od komšinice. Pa od moje, od tvoje. Znači nisu sve sarmice, pa imate znači, dimenzije malo različite. A suši je znači, samo jedan širok pojam za mnogo jela, ali ima mnogo stvari koje su interesantne. Znači ogromni komade neke presne ribe, pa se to jede uz neke ljute renove, uz neke senfove za koje pomislite, ja što su mi dali ovako malo, a onda kad sve to malo pojedete, onda idete tamo u kupatilu da pijete vodu i kažete, Bože, koja sam budala, što nisam probao na licu mesta. Makar, u stvari, dali su vam malo zato što su to tako jaki značenje, da to je nešto strašno. Ja kao lekar mogu da kažem da Japanci imaju, znači, tu statistiku poznajem, jako dug životni vek. Oni imaju 10 godina duž životni vek nego mi u Evropi. Oko 83-4 godine im žive žene, oko 80 godina žive prosječno muškarci. Ali imaju jednu drugu stvar, zarad te hrane, oni imaju najveći procent karcinoma želuca. Zato što stalno jedu tu ljutu hranu, te njihove renove i valjda da bi začinili te svoje presne ribe i taj svoj pirinač koji je redovno jelo na trpezi. Kako se Jiu-Jitsu klub Požarevac našao u Japanu? Kako je bilo članovima kluba? Pa nažalost nije se naš ceo Jiu-Jitsu klub. To je jako, jako veliki poduhvat da bi se to izvelo. Koliko vas je bilo? Ja sam bio zajedno sa Igorom Kesićem koji je moj Jiu-Jitsu i Kenjutsu učenik, odnosno on uči kod mene Jiu-Jitsu i japansko mačevanje, ali on je iz Požarevca nego iz Smedereva i čovjek tamo vodi klub koji je otvoren kao sekcija našeg saveza i sa Milošem Zecom koji je njegov učenik, a koji je na našu veliku sreću jako snalažljiv mlad čovjek koji radi u jednoj jako uglednoj firmi, čije ja ime ne smijem da kažem, inače se firma bavi mobilnim telekomunikacijama. I ta firma koja se bavi mobilnim telekomunikacijama je bila naš sponsor za put u Japan. Tako da je za nas trojicu sa svim tim jako, nažalost, skupim kartama trošak iznosio oko 4000 eura. Tako smo se mi našli i prošle godine, ove godine, jer je ta firma imala sluha za to naše učestvovanje na svetskom prvenstvu u Čambari, u japanskom sportskom mačevanju, gde smo mi prošle godine bili 4. ove godine imamo govori, sad smo 5. timski. Pa dobro, mi smo malo veterani. Ja moram da priznam da smo mi imali kvalitetnije momke, ali oni nisu imali, i devojke, naravno, ali oni nisu imali onaj deo koji je bilo potrebno dati iz svog džepa. A mi, nažalost, nismo na budžetu ove države, tako da je išao onaj ko je mogao i ko je imao da doplati sa nekom nadom da ćemo mi u budućnosti idemo dalje. Inače, Japan je jako skup u pojedinim stvarima, u nekim stvarima iznenađujući jeftin. Ono što je skupo, znači vi svuda u svijetu ako dobijete neki sertifikat, diplomu, položite za neko zvanje, ne samo u borilačkim veštinama, na fakultetu, u inostranstvu slično, vi to plaćate $50, $50 eura, $100. Ja sam sada položio i priznat sam za instruktora japanskog mačevanja i jiu-jitsu. Jedna diploma koju potpisuje tamo neki predstavnik carske porodice u Japanu košta 500 eura. I sad ja to mučim da li da je uopšte platim ili da samo kažem hvala vam na gostoprimstvu. Znači, oni su jako skupi, ali oni to ne osjećaju zbog toga što su kod njih jednostavno i plate i sve ostalo je ogromno u odnosu na naše neke pojmove i mi tu sad ništa ne možemo da uradimo.